I u nastavku ćemo naravno prelistavati dnevnu štampu kao i svakog dana. Na naslovnoj strani nove stravične upozorenja o materijama koje će preplaviti Jadar. Rio Tinto bi potrošio dnevno 1000 tona sumporne kiseline. Na naslovnoj strani Blica dve godine, kažu, jeziva scena u selu kod Ćićevca, krila tela majke zbog penzije. Takođe piše se i o Zorani Arunović i Damiru Mike koji su medalje posvetili tragično preminuloj koleginici Zlatoj Suze za Bobanu. A između ostalog u politici možete pročitati i o Narodnoj skupštini koja je potvrdila jedinstvo sa Republikom Srpskom. Usvojena je deklaracija sa Svesrpskog sabora. Na naslovnoj strani Danasa iz ekoloških udruženja poručuju da su političari dobrodošli na proteste, ali bez stranačkih obeležja. Nebojša Zelenović traži da se patrijarh i vrh Srpske pravoslavne crkve izjasne o litijumu. Na naslovnoj strani Večernjih novosti država zauzdava bankare, ograničenje kamata na minus, ali i na kredite. Jorgovanka Tabaković, ubrzo javna rasprava, pozivam sve da učestvuju u njoj. I mi ulazimo u dugove. Skupština Srbije usvojila je zakon o zaduživanju za izgradnju nacionalnog stadiona koji će sa pristupnim saobraćajnicama i svim ostalim koštati, kako je procenjeno, 42 milijarde dinara. Sa druge strane, na stadionima koji su već izgrađeni u Loznici i Leskovci odigrane su utakmice za koje niko nije kupio karte. Mi smo pitali stanovnike Požege da li odlaze na stadione da gledaju utakmice. Ne, nikako. Retko, veoma retko, zadnje vreme, zbog posla, zbog drugih obaveza, porodičnih i tako. Fudbal volim, ali za utakmice baš nešto vremena nema. Što, fudbal su kriminalci i drže sve šta da pratim. Domaći fudbal. Pratim fudbal od najranijih dana, kako znam za sebe, retko kada. Ja mislim da nije vreme sa sportom, vreme je da se Srbija digne, da vidimo šta će biti sa Rio Tinto. Kao prvo, država bi trebala da ulaže više novca u one sportove kojima smo naravno i uspešni, košarku, vaterpolo. Komentarišem tako što je naša ministarka za brigu o porodici, deci ili kako se već zove njeno ministarstvo, donirala 50 evra vrednosti ventilatora porodilištima, a mi ćemo da napravimo stadione koji će da zbroje bukvalno prazni. Treba da ulažemo novac u nove talente, u mlade igrače. A mi nekako najviše sa ovoj državi ulaže u futbal, kome smo definitivno najgori i ne ide nam. Znači... Prioriteti su bolnice, prioriteti su putevi, železnica, bilo šta. Dovoljen je komentar moje prijateljice koja je upravo u Loznici imala priliku da iz bolnice koja je ruina gleda na novi stadion. Mislim da je stadion poslednje nešto što nam treba, pogotovo kakav nam je futbal i to stadion je i ovi što imaju su prazni, kao i ti novi. Zato što u ovoj bednoj državi ima mnogo drugih prečih stvari, dečije klinike, druge ustanove koje su ruine, a ovo ostalo ne, apsolutno ne. Zemlja zvana korupcija, mislim, koji je uzeo novac za izgradnju stadiona, tamo ćete naći odgovor. Pa najtrije bi bilo da ulaže u ekologiju, poljoprivredu, sela su nam pusta, nemamo mladi, neće imati ko da se bavi sportom. Sela su skroz prazna, gradovi se sele. To je verovatno da se zamaže narodu u oči zbog ovog trenutne situacije. Jer šta će nam kako se stadion ako nas ne bude bilo za par godina, par desetina godina? Koja i ole zna građevinu i ekonomiju, zna da se najlepše peru i kradu pare pri građevinskim radovima. Hiljadama godina stoji hleba i igara, ali mislim da kod ovog naroda to više baš i ne pali. Ove i druge teme iz dnevne štampe komentarišemo sa Borkom Stefanovićem, zamenikom predsjednika stranke Slobode i pravde. Dobro jutro, gospodine Stefanoviću. Hvala vam što ste ovde. Dobro. Evo, čega da krenemo? Hvala. Hoćete da krenemo od ovog nacionalnog stadiona i licitiranja, koliko će on koštati? Šta kažete? Pa da, o tome se dosta raspravljalo i u Skupštini. Ja vidim da i građani su mnogo više informisani o ovom zaista sumnjivom projektu koji pokazuje da je vlast u suštini ne preza od kontinuiranog napumpavanja novca koji uzima od građana Srbije za razne građevinske infrastrukturne radove. To znači ono što smo rekli u Skupštini. Nismo mi protiv puteva, pruga, infrastrukture, fabrika da se grade u Srbiji, ali smo protiv toga da se to radi na način da se sve košta 3 do 5 puta više nego što je tržišno. Kako bismo i bili protiv kada pre Srpske napredne stranke nismo ni imali fabrike, puteve i pruge? Da, pa ne. Pre Srpske napredne stranke izgleda nismo imali ni vozove, ni puteve, ni bolnice, ni fabrike, ništa nismo imali. Ja ne znam, verovatno smo bili u pećinskom dobu, ali ono što je zanimljivo da vidim da i građani znaju, to me jako raduje u vašoj u ovom prilogu,
da je nacionalni stadion i drugi stadioni koji se grade u Srbiji, a koji su inače prazni, to treba reći građanima koji ne žive u tim gradovima, dakle u Zaječaru, u Leskovcu, u Loznici, na mestima gde su naprednjaci napravili ove ogromne, mislim, nepotrebne projekte u ovom trenutku. Stadioni su uglavnom prazni. U Leskovcu se greje trava. Istovremeno u srednjoj školi nemate grejanje zimus za decu. Znači, to vam je u stvari prava slika naprednjačkog režima. Niko ne zna koliko su koštali radovi, niko ne zna ko je od podizvođača uzeo koliko novca. Ti podizvođači su mahom ljudi povezani sa Srpskom naprednom strankom. Onda postoji osnovana sumnja da se taj novac onda vraća kako je onaj Papić u onom čuvenom pismu Vučiću, što smo čitali u Skupštini, onda oni to vraćaju stranci, vraćaju pojedincima iz vlasti. Dakle, u suštini, plašim se da je u pitanju jedna ogromna pljačka i ono što građanima, čini mi se, mnogo više smeta jeste katastrofalno stanje našeg sporta i fudbala. To je opšte poznata stvar, a istovremeno potpuno pobrkani prioriteti vlasti i ove vlade, gde je jasno da im nisu bitne ni obdaništa, ni škole, ni bolnice, ni to što imamo manjak lekara, medicinskih sestara, što imamo recimo skenere, imamo te medicinske uređaje, ali nema ko njima da upravlja. Jer nam svi odošli u inostranstvo, nama je otišlo godišnje, nam u proseku ode između 60 i 70 hiljada ljudi samo u Evropsku uniju. Dakle, to su rezultati ove katastrofalne vlasti i mislim da su ti nacionalni stadioni koje zidaju bukvalno na silu i plašim se da bi neko uzeo debele pare od građana Srbije i koji postoji realna opasnost da će većim delom godine zvrti prazni. Oni govore bit će tu drugih sadržaja. Imate u Leskovcu, na primjer, stadion gde nemate nikakve sadržaje. Imate sliku pre neki dan i sa Superlige, bila je utakmica, nije prodata ni jedna karta. Razumete, to vam je, isto vam je i u Zaječaru, isto vam je i u Loznici. Oni su napravili od toga da građani danas znaju da su Vučićev, takozvani Vučićevi stadion, to su vam kao novi hramovi na prednjačke pljačke. I to sad meni tako izgleda i vidim da su građani to primetili, što pokazuje da se ipak naš narod ne da prevariti i da potpuno im je jasno. Znate, kada u zemlji imate ovakvu situaciju da ne možete da rešite kanalizaciju, da građani nemaju vodu, da nemaju struju, da uvozimo dnevno, ne znam, 40 miliona evra struje, da su EPS potpuno rasturili na prednjački kadrovi. Znači, imamo neke druge prioritete ljudi. Nemamo dovoljno obdaništa, nemaju deca gde da idu na adekvatan način, nemaju užine u tim školama. Istovremeno, ajde napravimo stadione. Za čega? Za ove što gube 7-2. Mislim, razumete, nisam ja ni protiv fudbala, ni protiv sporta, naprotiv, ali ljudi moji, oni su sve rasturili i rastočili čega su se dodirnuli. Kada kažete prioriteti, koji su to prioriteti koji su još viđeni u Skupštini proteklih dana? Pa znate šta, bilo je puno toga, ali ja moram da kažem da je recimo jedan od prioriteta bilo ogromno zaduživanje od strane ove vlasti. Dakle, oni su se samo tokom ovog skupštinskog zasedanja zadužili su Srbiju 3 milijarde evra. I sada ja baš pričam sa jednim prijateljem, to znači da je recimo kamata samo, ne znam, 260 miliona evra. I sad građani treba da znaju da to nije se zadužio Vučić, da bi onda on mahao tim parama, davao onu, u stvari pokušavao da kupi ljude, mlade, penzionere pre izbora, nego su svi građani Srbije sada time opterećeni. Naprednjaci su zadužili Srbiju od 15 milijardi evra javnog duga, ukupnog duga koji je bio kad su došli na vlast, oni su sad već prešli 36 milijardi evra. Dakle, to je, ako se sračuna sve ono na šta su se obavezali ili što nameravaju, recimo sa kineskim davaocima kredita i suštinskih zaduženja, znajući da su sad već počeli da uzimaju, to se videlo u Skupštini, na osnovu ovih predloga zaduženja od poslovnih banaka. Dakle, oni neće da uzimaju od evropskih, finansijskih ili drugih institucija, razumete, ili međunarodnih finansijskih institucija, zato što tu postoji procedura, tu se vidi za šta trošite, koliko kontrola postoji. Ne, idemo mi u banku. Idemo mi u banku, sad kao vi i ja odemo, sad treba nam, ne znam, cash kredit da deci kupimo knjige za školu ili građani Srbije što uzimaju kredit. Mislim, građani Srbije treba da znaju da naprednjaci kupuju stanove za cash, a vi kupujete knjige na kredit. To vam je realna situacija. I sad oni su se zadužili, dodatno su povećali dug, to će strašno opteretiti građane Srbije. Oni računaju na to da niko neće o tome da misli. Razumete, svako će reći treba mi put, treba nam autoput, treba nam pruga, treba nam
mislim da je to normalno da imamo u Srbiji, ali nije ljudi normalno da to platimo 3 do 5 puta više. I da niko ne može da izvrši uvid na šta ste tačno potrošili. Juče u Skupštini pričaju, vi to ne razumete, to je šljunak armatura. Znate šta to znači? Oni pričaju svojim ortacima. Kad čujete da SNS priča šljunak armatura, to znači Zvonko Veselinović, to znači podizvođači firme, Radojičić, razumete? To znači neko će kupiti vilu s bazenom na Dedinju da biste vi imali utisak da mi imamo put koji je eto potreban. Naravno da nam treba put. Govorite o zaduženju i o novcu koji tek treba da stigne u našu zemlju putem kredita i upravo tim povodom sada je i tema i Jorgovanka Tabaković koja će nastaviti svoj mandat kao guvernerka u našoj zemlji. Šta je to što nju posebno izdvaja da ostane na toj poziciji tako dug vremenski period? Pa pre svega lojalnost Aleksandru Vučiću, pošto je Jorgovanka Tabaković suštinski kadar Tomislava Nikolića. I ona je i pre tog rascepa sa Šešeljem bila tvrdokorno za Vojislava Šešelja. Međutim, onda se opredelila za ovu pučističku stranu. I na toj strani, naravno, Jorgovanka je sada, evo, 12 godina je guvernerka, sad je dobila taj treći mandat glasovima Srpske napredne stranke. Ona nije zamrzla. Ona je, u stvari, kao formalno zamrzla svoj stranački angažman, ali ona u suštini i dalje je visoki funkcioner Srpske napredne stranke, što po zakonu ne bi smelo. Takođe, ono što je kvalifikuje jeste to da je ona omogućila poslovnim bankama da rade potpuno bilo kakve regulative i kontrole od strane države. To znači da kad vi odete u banku za bilo kakvu uslugu, ne postoji nikakva restrikcija, razumete, da oni vama dodatno naplate sve, uključujući i to da pre vremena vratite kredit koji ste uzeli, recimo, za stan. To je omogućila Jorgovanka Tabaković i ova vlast, da ne govorimo o tome da se ona hvali, to je inače bila, ajde da kažem, highlight rasprave, ogromnim količinama zlata koje imamo, ne znam, 400 tona, tako nešto. Šta to znači za nas? A znate šta to znači? To znači jedna rečenica koju je rekla, i ne samo ona, nego i Đedovićka, ministarka Đedovića, to je, mi evo vidite, svaki gram zlata koji se u Boru iskopa od strane kineske kompanije Zijin, mi kupimo. Razumete šta znači ta rečenica? To znači, mi smo Kinezima dali maltene eksteritorijalno, da drže Bor, razumete? I oni tamo ljudi kopaju rudu, izvoze direktno u Kinu bez obrade finalnog proizvoda, uključujući i zlato. A onda to zlato i bakar, mi to zlato koje je naše, kupujemo tih istih Kineza kojima smo to dali za male pare. I to građani treba da znaju. Oni se hvale u Skupštini. Kaže, evo, mi imamo zlato naše koje kupujemo od Kineza kojima smo dali naše zlato. Pa da li ste vi normalni? Evo, ja recimo, meni je to bilo neverovatno i drugo, bilo mi je neverovatno da guvernerka države koja je dokazano u 3 najgore države u Evropi po platežnoj moći stanovništva, najsiromašniji smo u Evropi, prvaci smo po korupciji i prvaci smo po inflaciji. Kako smo najgori, ako mi evo, imamo proteklih dana... I ko je onda njen rezultat u stvari? Govorimo o platama koje su od 100.000 dinara. Jeste. I lepo je rekao neki čovjek, gledao sam, imate, tačno je to, znate, nije niko protiv toga da RTB Bor radi, da funkcioniše, Bože sačuvaj, mi ćemo uvek braniti i odbraniti i Kolubaru i Bor, i to je kičma naše privrede i prosto to moramo razjasniti, ali to nije normalno da vi sad se hvalite time da neko ima visoke plate i treba da ima visoke plate, ali rudari imaju suštinski duplo manje plate nego što bi minimalno trebalo da imaju s obzirom na težinu posla i rizik kome se izlažu, a naravno tu ima i onaj argument šta vi danas možete za taj novac da kupite, šta ste mogli pre 12 godina. Evo, to je recimo, pogledajte koliko je sve poskupelo i kako je ova nesposobna vlast u stvari uz korupciju, uz nasilje kojima se bavi, u suštini devastirala privredu i dozvolila da građanima jako padne životni standard i da ljudi ne znaju više kad uđu u prodavnicu koliko će ih podivljale visoke cene zateći. Evo, kad spominjete već rudare i njihove plate, ministarka rudarstva, gospođa Handanović, uplatila je navodno RTS-u 1.700.000 dinara. To je rekla juče potpredsjednika stranke. U kojoj se? Za koju svrhu? Da. Pa to je isto zanimljivo. Oni nisu dali odgovor na to. Kao isto kad smo ih pitali koliko imate rudarskih inspektora, ona je žena rekla 6, a u Srbiji ima 1 rudarski inspektor. Pazite, imamo 1 inspektora za rudarstvo u Srbiji.
A da ne pričam o tome da ovi ostali inspektori, razni, ekološki, na primjer, ili neki drugi, ne mogu da uđu fizički kod mnogih, ne svih, stranih investitora. A ona se hvali kako je bilo toliko i toliko, recimo ministarka Vujović, toliko i toliko poseta određenim fabrikama, ali ne kaže da je to mahom bilo uz najavu. Inspektori bi trebalo, čini mi se, da idu apsolutno bez najave. Znate šta bi tek onda bilo krivičnih prijava? Ima puno krivičnih prijava za ugrožavanje životne sredine i tako dalje, ali niko nije otišao u zatvor. Nula u Srbiji. Razumete? I to je sada ta situacija. Eto, hvalimo se, imamo visoke plate, ali šta ljudi mogu da kupe? Ili imamo 6 inspektora, u stvari imamo jednog u celoj Srbiji, a hoćete da otvarate rudnik litijuma, iako je cela Srbija protiv toga. Apsolutno cela, uključujući ljude koji su glasali za SNS. Cela Srbija je protiv toga, ali pitanje je koliko neki drugi ljudi to znaju, ukoliko se informišu ljudi iz unutrašnjosti, ukoliko se informišu preko javnog servisa. Juče anketa na N1 pokazuje da u Kraljevu niko na javnom servisu nije čuo za to. Naravno. Dakle, tražite nove izbore, parlamentarne. Da. Čemu ti novi izbori ako će se o njima opet izveštavati putem RTS-a? Pa da, ovakvog RTS-a. Recimo, ovakvog RTS-a. To je dobro pitanje. Mi u stvari tražimo vanredne parlamentarne izbore, naravno sa promenjenim izbornim uslovima, kako tražimo decembar prošle godine. Dakle, to da bude jasno. Druga stvar, zašto vanredni parlamentarni izbori? Ima mnogo razloga. Korupcija, nasilje, propast ekonomije, rasprodaja zemlje, vazduha i vode, ali suštinski glavni razlog je projekat Jadar ili litijum, zato što je vlast pre izbora rekla nećemo kopati, stavili smo tačku na taj projekat, citiram Anu Brnabić i Aleksandra Vučića, a posle izbora su rekli bit će rudnika do 2028. godine, kaže Aleksandar Vučić, ja sam Nemcima obećao. Eno, rekao čovjek u intervjuu. Znači, slagali ste građane, slagali ste te ljude koji su za vas glasali. U Aranđelovcu, Mionici, Kosjeriću, Šapcu, Valjevu, svi ovi časni ljudi koji su ustali protiv ove pljačke ugrožavanja naše budućnosti. Kako sada? Nećete da ih pogledate u oči. Nego u Skupštini tamo od silnih junačina njihovih, ne znam, 120, nađe se 2 poslanika koji spremno, hrabro uskliknu s ljubavlju prema litiju. Pa što niste tako hrabri, nego što kaže Đukanović, poslanik njihov, čovjek lepo kaže, pobegli su i sakrili su mišu rupu, kalkulišu, neće da se zamere narodu. Pa budite sad hrabri. Budite sad kao Vučić, pa recite ima da bude litijum. Evo vidim da se predsjednik sprema da se obrati naciji. Ja očekujem da on kaže, hrabro, jeste, slagali smo vas, vi to ne razumete, vi ne shvatate da nisu bitni nikakvi standardi ekološki, da nije bitan nikakav nadzor, da nema nikakvih garancija, da to što možda ćete malo da budete bolesni i što će vam se ugroziti budućnost vaše dece, to nije bitno. Važno je da neće znati, kažu u Loznici, šta će s parama. Pazite, molim vas. Tako što ćemo, da bismo isplatili ono što dajemo Rio Tintu, što bismo dali, a neće, jer neće kopati. Znači, da bismo im dali, treba nam 500 godina da bi povratili to ulaganje. 500 godina, ljudi, pa kraće od toga smo bili po Turcima. Dakle, neverovatno je šta radi ova vlast i mislim da je njima jasno da su građani s pravom ogorčeni, nezadovoljni, nesrećni, da brane svoju budućnost i svoju zemlju, da to nije stranačka stvar. RTS, njihov informativni program, vraćam se na suštinu, potpuno to ignoriše, kao što sve 12 godine ignorišu što je kontra vlasti. Njihova uređivačka politika informativnog programa RTS-a je kao fabričke novine. Znači, šta je rekao ovaj ministar, šta je rekao premijer, šta je rekla Ana Brnabić i Vučić i to je vest. Građani su bili nezadovoljni i u junu, građani su bili nezadovoljni i u decembru. Ništa se nije desilo. Kako onda zamišljate da će se sad izborni uslovi promeniti? Pa znate šta, jedini način da se zaustavi projekat Jadar i Rio Tinto kao i svi projekti tog tipa u budućnosti, kao i sve prevare, sve pljačke, sve korupcije, sva njihova ugrađivanja, namešteni tenderi, njihove batice koji jedni drugima sede na kafici pa dogovaraju ko će koliko miliona da micne, kako oni kažu. Jedini način je smena vlasti. Ljudi, moramo razumeti jednu stvar. Ako se ovome sada priđe na način da mi umolimo gospodara da nam ovo konkretno zaustavi, a sve drugo nije bitno, idite kući, onda ova zemlja zaista ide u provaliju. Zato što je samo pitanje trenutka kad ćemo imati novu pljačku, novi Rio Tinto, u smislu, pazite, mi nismo protiv rudarenja. Ali smo mi protiv toga da se to radi sada sa ovakvom tehnologijom koja nema nikakvog dokaza da neće biti štetna po ljudsko zdravlje. Nećemo da se to u Srbiji radi dok ne vidimo da to radi u Nemačkoj i Finskoj.
pa da onda tek počnemo eventualno da razgovaramo o tome, ne da počnemo da kopamo. Znači, to je važno, a da vam kažem još jednu stvar. RTS, bez obzira što su povećali taksu, pretplatu, mislim, takozvanu, nekad se zvalo pretplatu, iako je Vučić obećao da će to biti ukinuto, evo vidite kako je ukinuto, u suštini EPS se pokazalo da čak ni to im ne uplaćuje. Znate, to što uzmu od građana na računu za struju, pa RTS, eto, to ne uplaćuje EPS RTS-u redovno. Dakle, to je istovremeno uplaćuje ministarstvo novac da ne znam šta reklamira. Ne znam šta više da reklamira. Da se ne govori o onome o čemu treba. Pa recimo tačno, da se ne govori da građani Srbije na RTS-u ne bi mogli da vide ove proteste, da ne bi mogli da vide koliko je narod besan, opravdano i koliko ne želi da dozvoli nešto. Pazite, mi nemamo državu, to je najveći problem. Ko će to da kontroliš? Grčić ili Grčići? Hoće to doći neki ljudi što su mleli zemlju u termoelektranama, hoće ljudi koji ne mogu kišnu kanalizaciju da reše. Ili to što imamo, što Srbija guši u deponijama, a pola Srbije nema vodu i nema struje. Sada njihovi, ti priučeni kadrovi, oni će da nam budu garancija da jalovina, pazite, neće da isteče, ili ne znam, ja se ne razumem, nisam stručnjak zaista, da neće doći do vodotokova, da neće doći do vode iz zemlje. Pa kako možemo u to da verujemo? I zato oni ne razumeju, građani se bune zato što im ne veruju, zato što znaju da su nekompetentni, nestručni, pokvareni, često korumpirani. Ali to ništa ne vredi kada na izborima opet dođe do prepravljanja glasova. Vidite, bravo. Zato je važno da se promene izborni uslovi. To je alfa i omega. Ako nemamo promenu izbornih uslova, ova vlast je pokazala da je u stanju da ignoriše i 100.000 ljudi na ulici. Mi moramo ovu vlast da pošaljemo, izvinjavam se, u istoriju na izborima koji su slobodni ili i demokratski sa iole boljim izbornim uslovima nego što su sada. Nema drugog načina. Ali koliko dugo već govorimo o slobodnim izbornim i o izbornim uslovima koji su demokratski, kako je to moguće da i dalje ih nismo dobili i opozicija je ranije tražila pomoć od strane Evrope i od Olafa Šolca i tako dalje. Međutim, od koga će sada opozicija da traži pomoć? Na koji način sada opozicija može da dobije izborne uslove? Pa vidite, mi ćemo, pre svega, to je između građana, to jest naroda i vlasti Srpske napredne stranke. To je naš problem i mi ćemo ga rešiti. Kako? Naša sloboda će biti samo naša i niko nam sa strane tu slobodu neće doneti. Samim tim će biti mnogo lepša, bolje i slađa i nećemo i nikom dugovati. Šta to znači? To znači da ćemo mi nastaviti našu vrlo, vrlo razgranatu diplomatsku aktivnost u smislu delegitimizacije ovog režima i u smislu toga da ćemo se boriti da se taj pritisak kad ima nastavi. Bez obzira što smo suočeni sa licemerjem, što smo suočeni sa time da mnogi na zapadu podržavaju ovu vlast zbog litijuma, recimo, ili zbog nekih drugih razloga koji se ne tiču nas lično, zato što oni neće ovde živeti. I zato vam kažem da mi ne smemo zaustaviti taj proces, jer pitanje nedostatka vladavine prava, nedostatka slobodnih izbora, neće nestati ta pitanja. Bez obzira što je Olaf Scholz zbog sebe, ne zbog Vučića, prihvatio da dođe, u stvari odlučio da dođe u Beograd da bi ojačao sopstveni rejting u Nemačkoj, mi ćemo nastaviti naš pritisak i rad zato što je on legitiman, zato što je normalan i zato što na taj način, ovo je važno da kažem, mi štitimo Srbiju u stvari. Ovi ljudi koji hoće u mraku sami da od Srbije naprave, ne znam, Evropsku Venecuelu, Kolumbiju iz 80. godina ili Belorusiju, da nas izoluju u mraku, da otvaraju rudnike, pljačkaju, biju ljude, otimaju im imovinu, to prosto nećemo dozvoliti. Neće nestati, izvinjavam se, neće nestati ta najvažnija pitanja, ali nestaju birači, odnosno nestaju ljudi koji se nisu umorili od izlaženja na izbore 3 puta za 7 meseci. Razumem ja da su ljudi s pravom i umorni i razočarani, ali mi ćemo nastaviti i borit ćemo se svom snagom i u Skupštini i sa građanima na protestima i na svaki drugi način da dođemo do toga, zato što vidite jednu stvar, jesu svi građani umorni. Ja sam upoznao mnogi ljude što mi kažu, osede smo na ovim šetnjama, razumete, šetamo 20-30 godina. Međutim, ako mi drugu zemlju nemamo i drugu budućnost nemamo, osim one koji sami izborimo. Ja hoću da vam kažem, ako mi nemamo mogućnost da biramo, da građanin bira ono koga hoće, bez da neko u vaš stan, a da vi to ne znate, dovede 10 ljudi od negde i prijavi na vaš stan ili na trafostanicu ili na kuću u izgradnji, na objekat u izgradnji. Pa ljudi moji, to znači da vi nemate mogućnost da birate koga vi želite.
i da birate tamo gde vi živite, a ne gde neko drugi, dakle neko drugi tu ne živi, a dovezu ga naprednjaci da glasa umesto vas. Pa ima li veće podlosti? Ima li veće... To je majka svake korupcije. Izborna korupcija, politička korupcija koju radi Srpska napredna stranka. Dakle, to se mora zaustaviti zbog budućnosti ove zemlje. Tu nije bitno ni stranke, ni pojedinačni... Ali da li će to opozicija zaustaviti ili građani? Ja mislim da smo mi i građani i opozicije, da treba da smo svi u jednom zajedničkom frontu i u tom smislu mi ćemo uvek biti uz građane, u svoj narod, na svakom mestu, kao i do sad što smo bili na svakom protestu. Mislim da ovo nije vreme za, i to je potpuno jasno, ne samo na ovim protestima, nego svuda. Ovo prosto u borbi za opstanak i za vazduh i za to da nas ne zagađuju, uništavaju našu budućnost, nema ovde puno mesta za ideološke, stranačke razlike, partikularizme. Ostavit ćemo to za moment kada ćemo imati slobodnu Srbiju gde možemo da se takmičimo sa našim programima i politikama. Stranka Slobode i Pravde, kao što znate, je vrlo aktivna i mi smo spremni da nastavimo našu borbu i da uvek budemo uz građane na svakom mestu kao što smo bili i do sada. Vidjet ćemo koliko ćemo na to da čekamo. Hvala mnogo što ste izdvojili vaše... Nećemo mnogo, hvala i vam. Što ste izdvojili vaše vreme. Borko Stefanović komentarisao je Dnevnu štampu sa nama.